Eto, subota, koji datum? 29.3. Ustao ja jutros u pola 8, nemam pojma, kao da popijem kafu, da doručkujem, da se spremim, organizujem, jer u pola 10 treba da krenem iz Zagreba za Ljubljanu, jer mi danas počinju probe za novu seriju koju snimam tamo. I tako ustao ja, sve se to sredio, u pola 10 treba da dođe vozač koji me vozi iz Zagreba za Ljubljanu i prođe pola 10, prođe 10, koliko je sad? Sad je 10:16, nema ga i ja šaljem produkciji poruku, rekao, kao, jel kasni ili kao kad će doći, tako čisto da znam. Nema produkcije da odgovara. Rekao, dobro, ja da vidim da sredim ove mailove neke nešto. Sređujem mailove i meni ovako gore u ovom uglu mi piše Slovenija, Ljubljana, nedelja u 9:30. Bravo, bravo, Amare, idiote.